Dobroveče. Još jedan kandidat za odbornika na listi, večeras moj gost u studiju. To je inače gospodin Dragan Nastić, kandidat za odbornika na listi Udruženja građana i sindikata Pobeda za Valjevo. Dragane, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Vi ste prvi put u studiju kod nas. Prvi put u studiju Radio Marš, Televizija Marš. Recite mi ovako, šta vas je podstaklo da budete kandidat na ovim izborima? Vaša profesija je nešto sasvim drugo. Ima veze sa javnošću, vi se bavite estradom, pevate, ali šta je to što vas je ovog puta opredelilo da uđete u neke političke vode? Pa tačno je, bavim se estradom 28 godina. Sama politička situacija iz prethodnih 8 godina je i navela me na to da se kandidujem, jer vidim da narod sve gore i gore živi prethodnih 8 godina. Tako da nema zadovoljstva među narodom. Jednostavno nezadovoljni smo svojim životom i ja kao i mnogi građani ovoga grada. Smatrao sam da eto mogu nešto da pomognem da učinim u političkoj situaciji ovoj kakva jeste. Na sljedećim izborima, ako Bog da da se dobro prođe na izborima, pa da mi vršimo neku vlast u ovom gradu, smatram da mi možemo to da uspemo. Šta ste prepoznali u programu Pobede za Valjevo što vas je podstaklo da se zalažete za to i da kažete da to je dobro? Pa pazite, u Pobede za Valjevo to su došli dobri ljudi, pošteni ljudi, radni ljudi koji mogu da pospeše ovaj grad da krene ka boljem. I mislim da imaju lep, solidan program. Čim su pošteni ljudi, tu mora i da se radi. Samo rad, red i disciplina. Vi ste, pretpostavljam, bavići se svojim poslom, dolazili u dodir u mnogim krajevima Valjeva, u dodir i razgovor sa narodom. Na što se oni najviše žale? Pa pazite, ja ne samo da sam kroz Valjevo prošao i okolna sela, već sam prošao kroz celu Srbiju, jer takav mi je posao vezan za rad sa narodom. Pa prvo, ekonomska situacija ovog naroda je katastrofalna. Drugo, komunalna pitanja. To je katastrofalno stanje. U jednom gradu kako je Valjevo, kako može da bude i lep grad, gdje god odem van Valjeva i pitaju me odakle si iz Valjeva, lep grad, svi se oduševljavaju Valjevom. Ali malo treba da budemo još bolji, još lepši grad. Znači, nezadovoljstvo je u svakom pogledu u narodu. Šta vam je to prvenstveno za što ćete se zalagati sutra u nekom gradskom parlamentu ako uđete? Na što je to na što treba posebno da obratimo pažnju i šta vam je to neki prioritet? Šta vi lično smatrate da je prioritet u ovom momentu? Pa lični prioritet je prvo i osnovno ekonomska situacija građana. Znači, nemoguće je da ljudi rade za 8 do 10.000 platu, da plaćaju sve komunalne obaveze u ovom gradu, znači struja, voda, đubre, telefone i ostalo. Znači, ja mislim da je dovoljno samo tih 8 do 10.000 se te obaveze plaćaju. Ja ne znam od čega ovaj narod živi. Znači, prvo i osnovno treba da vidimo ekonomsku situaciju našeg grada. Znači, naroda dobije normalne plate. Da, recimo, smanjimo poreze. Poreze ubiše narod, pogotovo privatne preduzetnike. To je globa koje ova prethodna vlast, kažem prethodna, jer ne verujem da će biti u sledećem sazivu. To im ja poručujem da neće biti. Znači, moramo smanjiti poreze privatnim preduzetnicima, da ljudi mogu da rade. Sve je u ovom gradu stalo. Ono što ste, pretpostavljam, uočili i u razgovoru sa građanima, kad je u pitanju neka komunalna sfera, da li je to neko interesovanje vaše i da li možete tome da doprinesete da kažete da, u tim delovima grada, sela, nedostaju putevi, pa evo konkretno, konkretno ja živim u mesnoj zajednici Novo Naselje, odnosno Novo Valjevo, kako su ga nazvali. Ja ne vidim onda šta je Staro Valjevo ako smo mi Novo Valjevo kad idemo i gazimo blato do kolena. To ne može biti Novo Valjevo. Mi znamo Novi Beograd kaže, ali to su sve asfaltirane ulice, to su... A kod nas je Novo Valjevo, gazimo blato do kolena. Recimo, u toj mesnoj zajednici je. Imamo mi mesnu zajednicu da treba ljudi da se okupljaju, da se sastaju, da se dogovaraju. Kod nas je mesna zajednica, recimo, izdata za kladionicu. Ko je potpisao taj ugovor, to ćemo da vidimo odmah po izborima. Taj mora da odgovara ko je to uradio. Tu mesnu zajednicu gradili meštani mesne zajednice iz svojih sredstava, svojim radom. Međutim, neko se našao pametan pa je to izdao, ubiraju kiriju, gde te pare završavaju, to ćemo preispitati. Znači, pod hitno to mora sisel iz mesne zajednice.
Koliko vam veruju vaši sugrađani dole u tom delu grada? Pa pazite, šta vam oni kažu kad ste se kandidovali? Pa pazite, ako su moj, a ja živim tu 46 godina, svi ljudi me znaju iz sporta, iz estrade, iz moje firme gde radim, uvek sam bio pošten, uvek sam pomagao ljudima i smatram da mi ljudi veruju. Ja njima ne mogu da obećam da ću napraviti kule i gradove, ali mogu da im obećam da ću se potruditi da uradimo što je moguće više za onaj deo gde mi živimo, gde i naša deca sutra treba žive. Ja mislim ipak da će mi verovati i ukazati poverenje. Gde radite inače? U elektrodistribuciji. Aha. Kakva je situacija? Ili ima isključenja? Pa ima. Ima i ljudi koji neće da plaćaju. Pa šta ćemo? Neće da plaćaju ili ne mogu da plaćaju? Pa ima i koji ne mogu, koji ne možu, ali... Šta na to utiče? Da li smo... Ekonomska situacija, rekli smo. Ekonomska situacija, kako je poboljšati? Pa rekao sam, možemo smanjiti poreze, povećati plate. A inače, kao estradom, koliko dugo se bavite? 28 godina. To je jako dug period. Pa dug period, ali i tu je posao stao zato što narod nema para, nije mu do veselja. Kako je uopšte u tom nekom delu našeg grada, ima li narod para kada izlazi, kakve su sve takse nametnute i ugostiteljima koji drže i muziku i organizuju neke proslave? Pa pazite, narodu više nije ni do muzike, ni do veselja, narod je totalno utučen samim njihovom ekonomskom situacijom. Kafane, to već je prošlost. Ja ne verujem sada i jedna kafana u gradu radi sa muzikom. Ne verujem, jer namet je i od Sokoja i to je udruženja Sokoja. Znači, ne verujem da jedna kafana radi. Ja ne idem po kafanama sad po gradu i nisam baš siguran da neka radi sa muzikom. Gde sebe vidite u budućem parlamentu, ako uđete? Da li samo kao odbornika ili biste mogli izdvojiti neki segment da kažete da tu sam dobar i tu bi mogao da pomognem na dobrobit građana? Pa pazite, ja trenutno idem samo za odbornika i neću tražiti nikakvu veću funkciju, želim samo da odradim onu mesnu zajednicu gde ja živim i gde ja stanujem. Znači tu ja sam izlađen na teren i s vašim kamerama i zabeležili smo neke snimke, verovatno ste vi to puštali, videlo se to sve. Smatram da jedini razlog treba raditi samo. A lako ćemo smo i dogovoriti kako ćemo odraditi. Znači, tu ne treba neke velike investicija, ima para za toliko u opštinskom budžetu. Samo treba pogurati, progurati to da se radi. Znači, samo rad, rad, rad i ništa više. Koliko ćete imati obzira prema drugim mesnim zajednicama i odbornicima, jer i Peti Puk ima iste probleme, i Brđani, i Popare? Ja se trudim da kompletan grad se sredi. Ne samo mesna zajednica da ja živim, znači uopšte ceo grad i okolina. Da svuda bude asfaltirano, svuda bude urađena voda, kanalizacija. Mnogo tih problema ima u svakoj mesnoj zajednici. Da li bi mesna zajednica mogla da se organizuje i na neki možda bolji način, da ima pored ambulante, pored crkve koja ima pošte, da postoji još nešto od sadržaja, možda nekih opštinskih službi koje bi mogle pomoći građanima da brže dođu do nekih dokumenata da... Pa pazite, mi u mojoj mesnoj zajednici u Novom Naselju imamo, rekli ste, crkvu, obdanište, školu, ambulantu, poštu. Imamo problem s tom mesnom zajednicom koja je izdata za kladionicu. Znači, to je jedini problem tu, da to mora pod hitno da se iseli. Pod hitno, da se tu narod može da okupi, da se dogovori kako dalje raditi, šta raditi u mesnoj zajednici. Ima tu more problema. Jel mislite da sadašnje opštinsko rukovodstvo malo sluša građane, iako su birani od strane građana? Ma oni ništa ne slušaju građane. U tome jeste problem. Imamo opštinsku upravu, čini mi se, 18 meseci, prinudna uprava je u Valjevu. Znači, oni ništa nisu radili. Oni su šoderisali neke puteve po selima samo. Pa šta znači šoderisati put? Ništa. Ako ćemo mi opet posle mesec, dva dana, prva kiša udari pere taj šoder, znači mi ćemo ponovo idemo šoderišemo. Znači, ako uradimo pripremu za asfalt, asfaltiraj, nije to neka investicija. Investicija, budžet opštine je 1.280.000. A kod mene u mojoj mesnoj zajednici je otprilike 80 miliona treba da se uradi sav asfalt kompletan.
To nije nikakva investicija. U odnosu na 1.280.000. Znači, smatrate da bi boljom preraspodelom budžeta bilo para za sve? Pa da, onda ćemo da radimo i Peti Puk, i Brđane, i Gradac, i okolna sela gde su od ključnog značaja da se asfaltiraju ulice, a ne šoderisati ulice. To je osnovno što mi treba, budući odbornici, da se borimo za to, da ulepšamo ovaj grad. Recimo, u pola mesne zajednice, koliko sam ja obišao, i Peti Puk, i Gradac, i Novo Naselje, nigde kontejnera nema. Nigde. Ja nisam vidio na ključnim mestima da postoji kontejner, da to đubre odlazi. Što se tiče... Joj, ići ćeš od mene samo. Izgubila sam ja koncentraciju već. Koliko imamo još? Još samo? Pa da, pa brzo prođe. Kad pre prođe? Pa nema, prođe za sekund. Čekaj, samo da se... Htela sam nešto da te pitam sad i sad mi, ono, bukvalno... Aha, dobro, može. Ono što me zanima je, mnogi građani kad smo izlazili na teren rekli su da su odvajali istanu doprinosa, da je urađena vodovodna kanalizacijona mreža, priključenje na elektromrežu. Da li su građani spremni ponovo da se uključe u neki takav vid? Da li imaju poverenje? Ja smatram da u mojoj mesenci svi građani će prihvati i novi samodoprinos. Mi smo... 5% je bilo odvojeno samodoprinosa, pa smo mi sami građani još 2% dodali. Međutim, od toga ništa nije urađeno. Tu je problem. Sada znamo mi da ćemo raditi ulice. Nije problem da se zavede još jedan samodoprinos. To je najmanji problem. Evo, sad smo mi, recimo, moja firma je uradila dve trafostanice je pustila u toj mesnoj zajednici. Znači, u 25. junu, to je broj 9 trafostanice, 7 i napojila je trafostanicu broj 9 u ulici Ostoje Stanovića. Položila je kablove u ulici Alekse Dundića. Znači, razdvajanje napravljeno. Znači, tu je narod dobio već dobar napon, 220 volti. Zašto ne možemo da uradimo sad? Urađena je trafostanica nova kod crkve. Za one zgrade. Znači, možemo da uradimo sad ulice. Znači, elektrifikacija je završena u Novom Naselju. Poneka sijalca koja ne radi ulično rasvetljenje, ali to je nivo opštine, nije distribucija. Znači, to treba odmah sagledati i promeniti sve sijalce koja ne radi. Drugo, znači, isto, putevi, pa to je tako lako uraditi i sa malim parama. I narod hoće da izađe i da pomogne. I ako treba samo doprinos da odvojimo, odvojit ćemo. Kakva je bezbednostna neka situacija što se tiče tog dela mjesne zajednice sa učenicima, sa... Pa dobro, ostalo je samo jedan problem, tu duple trake, recimo, deca koja idu od Elinda pa prelaze duple trake prema školi, tu ništa još nije rešeno. Pečurke... Koliko je to Ari, koliko znam, pored Srbijanke? Ne, pre, kod mosta, znači ono od Elinda ulica koja prelazi duple trake i dolaze se prema školi. Tu, recimo, nema bezbednosti za decu koja prelaze, idu u školu i vraćaju se iz škole. Pečurke, recimo, za autobuska stajališta nigde ne postoje u naselju. Udari kiša, narod iskisne dok čeka autobus. Tako da, to će biti neki otprilike prioriteti, ako sam dobro razumela. Pa otprilike, to su neke situacije gde treba poraditi malo i da i svima nama bude bolje, normalno. Ja se iskreno nadam da će biti i držat ćemo vas za reč za ovo što ste rekli i što ste obećali igrati. Ja ništa ne obećavam, ja kažem, to treba da se radi i trudit ćemo za to uradimo. Jer ja ne znam kako će biti stanje sutra posle izbora. Znači, to nije obećanje. To je plan koji treba da se radi. Ali u svakom slučaju držat ćete se tog plana. Pa držat ćemo se sigurno. Hvala vam što ste bili moj gost večeras. Bio je to gospodin Dragan Nastić, odbornički kandidat na listi Udruženja građana i sindikata Pobeda za Valjevo. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.